uspjeli smo se popest na, nemam riječi koliko je visoko stvarno, ne znam da li se vidi koliko se vidi, to je strašno visoko, ukratko. To su takve uzbrdice da tu, mislim, jedva smo se popeli, mogli smo više puta uzimati zalet jer se treba mimo ići, pa treba, ne znam ja šta sve treba. Znači, mimo ići s drugim autima, pa po tim uzbrdicama se popesti, tako da je to jako neskudno. A vidjela sam vade krumpir, isto, znači među tim kaktusima krumpiri. A nadam se da se nama taj sam put isplati jer tu je on restoran koji bi trebao biti jako dobar. Češnjak apsolutno ali kumpir se dobio, ovaj je interesantan. I ovo je Kabra. To je koza, mislim, ali je mlada koza vada. Viško je počelo biti. Ja smo jako, jako visoko tu u planini, na vulkanu. Naravno, moj ovaj češnjak je fantastičan, ja sam ga probao. Jako sladak, baš je fin sladak. Točno peć, pružen. Riba je dobra, kompaktna kuha. A ovo je čak malo pikantno, sire kvas. Da, fino. Super je. Super, da? Ja vjerujem da ću ljubim. Nikad više jes tako više dobro. To jest tako. Tako dobro. Da, štepa. Fino izgleda. Krumpirići.